Рунда брой 2! Лоудujem ti kevu, šta se loaduješ? Čuju, jedan domaćin mi rekao: Erile, znaš šta, ja sam već prešao ovo, kao, očajan si, ono, tebi treba, koliko ti traje ovaj klip, 10 minuta, ne možeš da pređeš ni prvi deo mape, a ja sam sve to već prošao. Pa pička tebi materina, jesi čuo? Šalim se, svaki domaćin je dobar, ali... Stvarno ti pička materina. O, pička ti materina. Dođi. Evo, krenuo je odmah da kenjaš. Jesi krenuo da krenjaš? Naratore moj, jedva sam čekao da kreneš da kenjaš, jedva. Samo sam molio sam Boga, jutro sam ustao i rekao sam: Bože, molim te, sad kad budem igra... O, pička ti materina. Bože, molim te, kad budem krenuo da igram Getting Over It, znači... Odmah mi naratora ubaci. Znači, ja ga sanjam, tog naratora. O, jebote ja. Nešto mi je poznat ovaj deo. Kao da sam bio 14.000 puta na njemu! Ho, e, vidi kafica. Zašto se zabavi? Puši kurac, Ivice! Gasi ovo sranje. Dobro, bek. Hjebena igra. Jel mene neko ovdje zajebava? Idem ti materice! Ivice! Ivice! Ivice, bre! O, prešli smo igru. Dobro, može sad neko da se... Okej. Prešao sam igricu. Ja ovo shvatam kao da sam prešao igricu, ovo što se upravo desilo. A daj više! Zašto ne mogu doći do onog dela gdje sam već bio milion puta? Znate šta je stvar? Svaki put kad opet kreneš od početka da igraš, kao continue klikneš, to... Znači, continue ne znači ništa ovdje. Ali svaki put kad klikneš continue... Samo si sve gori i gori! Zato što moraš da se uhodaš i onda... AAAAAA! Papara, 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 papam! Opa! Opa! Ne! Ti Shinchin! Ma zašto si to uradio kad ti nisam rekao? Vidi. I šta? Čekaj, ko... Evo ga? Ne može, previše klizi. NE! Previše klizi! Zašto se sad ne baciš kad ti kažem da se baci? Ne kapiram šta je s ovom igrom. 2000 years later. Idi u pičku materinu, idi u tri pičke lepe materine, Ivice, jebem ti sve. Nikad više neću da igram ovo sranje s tobom, Ivice. Samo me smaraš i samo...